Ja ću ovo za sutra ostaviti. Sada za kvatu. Za sutra. Demi! Za kvatu. Ma ostavi, sruši sok pa ćeš dobiti. Svađaj se. Nemoj to. Debela. Debela guzice. Da, posle ovog ću ja staviti ovo. Hoćeš li batina? Hoćeš li batina? Vuv, vuv, vuv. Vuv. Vuv, vuv, vuv. Du, du, du. Ovo je prijatelj. Tata sipaj mi soka. Ma nemoj. A papa sipaj. Vidi, Mila, vidi. Mila, vidi. Mila, vidi. Ja ću napisat Božić Xbox. Navo. Eno reklamiraju ko kupi televizor dobije Xbox. Znam. Pa A što televizor- nisi kupio? Što nisi našao? Što nisi kupio? Što nisi Što nisi taj što daju Xbox sa njim Što kupio? nisi našao? A zato ću za Božić. Mija. Da. Što mi deda vrati mogu doneti Sony? Da, mogao bi meni doneti Ferrari. Au, ste skromni. Ferrari. A ste skromni. Ferrari će oko Nije si gotovo. milion. Jesam, dinara. Stolicu od A tata ne bi Ferrari, tata bi jedan Ja Lamborghini. Ferrari. Ja bi Lamborghini. Ostavi mi jedne piće. Onda jedi. Ostavi malo za sutra. Ne. Aj dobro. Ovo je Lamborghini je dobar. Ajde, Darija. Sipaj se mi soka. Ma nemoj. Lamborghini Diablo. Ja bi Marselio. Ko je taj? Pa Marselio. Lamborghini. Ok. Pa bolje nek Diablo. Ajme pokaži. A ja bi Bugatti verujem. Ne, ja bi McLaren F1. McLaren. Celari. Tuciju. Svađaj se. Tuciju. O, boli. Tuciju. Baca, to će ga. Tuci. Svađaj se.